i znam da zaista i premijer i svi ministri, svi članovi vlade u poslednjih 15 dana vrlo veliko svoje vreme i trud posvećuju da pronađu način kako da se vlada i naravno posle toga parlament na predlog vlade, kako da pronađu odgovor na jedan veliki talas ekonomskih nevolja koji je došao i do Srbije kao posledica svetske ekonomske krize. Imaćemo rebalans budžeta, da sačekamo svi zajedno nekoliko dana da vidimo kakav će biti predlog tog rebalansa, kako će vlada koncipirati nov budžet, da on dođe do Skupštine i onda ćemo imati i preciznije pozicije oko toga kako će država, dakle, da se u ovim okolnostima postavi. Ono što je očigledno, država će trošiti manje nego što je to predviđeno budžetom za 2009. godinu i država sa druge strane mora da poveća neke prihode u odnosu na ono što u prihodnoj strani budžeta za 2009. godinu je predviđeno. Ne mogu vam reći ništa više od toga, sačekat ćemo još koji dan pa ćemo zajedno da se sa tim upoznamo.